Uprava za agrarna plaćanja počela je poljoprivrednicima da uručuje prva rešenja o odobrenju projekta za nabavku traktora iz IPART programa. Reč je o drugom javnom pozivu iz mere koja se odnosi na podsticanje investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, a za koje su se prijave podnosile do 26. februara prošle godine. Uprava za agrarna plaćanja nedavno je objavila rang listu podnetih zahteva. Kako je ranije bilo rečeno, novca će biti za blizu 200 korisnika ovog programa. Prema informacijama, iznosi koji će se davati za traktore neće na svim rešenjima biti kao oni koje su poljoprivrednici u zahtevima pisali, jer su referentne cene niže od očekivanih. Pretpostavlja se da će neki poljoprivrednici odustajati i da će se lista pomerati, tako da rangiranje još uvek nije konačno. Za nabavku novih traktora preko IPARD-a u ovom javnom pozivu vladalo je veliko interesovanje, bilo je više prijava nego para opredeljenih za to, pa se rang lista donosila na osnovu bodovanja zahteva koji ispunjavaju opšte i posebne uslove, i to na osnovu propisanih kriterijuma. Prednost prilikom rangiranja imali su mlađi od 40 godina, žene, poljoprivredni proizvođači koji se bave organskom proizvodnjom ili su njihova gazdinstva u planinskim područjima, članovi zemljoradničke zadruge itd. Ako su dva zahteva imala isti broj bodova, prednost je davana onome ko je ranije podneo zahtev. Govoreći o IPART programu, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović nedavno je podsjetio na to da je prošle godine bilo raspisano 5 poziva za sredstva iz tog fonda, 3 namenjena nabavci traktora i druge poljoprivredne mehanizacije, a 2 za izgradnju skladišta i prerađivačkih kapaciteta. On je rekao da je za prva 3 poziva bilo 503 aplikacije, a do sada je izdato 304 rešenja i bit će potrošen sav novac koji je namenjen za traktore i mehanizaciju. Nedimović je naveo da sa tih 304 rešenja ima više od 45 miliona evra akumuliranog novca u fondu. U ovoj godini prema planu IPART poziva trebalo bi da bude raspisan još jedan konkurs za traktore, a trajao bi od polovine juna do polovine septembra.